Ko vam dolazi na koncerte? Da li uopšte neko dolazi? Je to neka poluprazna mesna zajednica u nekom prigradskom naselju ili tu dolaze ljudi koji žele nešto da čuju i da vide? Vrlo interesantno pitanje. Dolazi nam publika, na primjer u Aranđelcu, tamo smo najviše svirali, neverovatno. To je puno toliko da ne može. Klub nije toliko veliki, nije bitno, ali je puno. A svirali smo i na Otvorenom. Svirali su Neverne bebe u centru grada Aranđelovca, a mi smo svirali na Otvorenom. Možete mi verovati da je bilo potpuno puno u klubu Pan u Aranđelovcu. Pan se zove klub, jel? Potpuno, to je krcato. Mladi ljudi dolaze, devojčice čak, što kaže, luduju. Najviše, pošto mi sviramo Atomsko slonište i Čorbu, u stvari sviramo obrade rock'n'rolla. Može li se živjeti od to je neko moje posljednje pitanje, dok gledam ove vaše nastupe. Može li se živjeti od rock'n'rolla, od hipi pokreta ili ste već tu negdje pri kraju pa da kažete pa dobro, ima da, ne znam, da otpevate neku pesmu, kako se zove, ono, samo tako, to srce želi, jel? Nikada to nisam pevao, neću da pevam, od rock'n'rolla neću da lažem, ne može da se živi u potpunosti, radim i neke druge stvari, ali ne odstupam uopšte od benda svog i to mi je ljubav i nastavljam naravno sa Rock Planetom. Od marta krećemo u akciju ponovo. Vi ste kao i svi Zaječarci koji žive van Zaječara zaljubljeni u svoj kraj, što je normalno, je li tako? Malo više nego svi ostali koji su ovde. Ostali, kako vi gledate na grad iz kog ste otišli? Dakle, vi ne živite u Zaječaru, ali ga nesporno volite i želite da na neki način da doprinesete kulturnoj sceni, da bude bogatija i značajnija za ovaj kraj. Zaječar kao Zaječar je jedan izuzetno kulturan grad, prelep je, zahvaljujući, mogu da pohvalim gradonačelnika, ja sam oduševljen, ja ovo nisam prepoznao uopšte posle onoga što sam ja, kada sam ja živeo, zaista prelep, međutim mora još da se pokrenu fabrike. Bez fabrika nema ništa. Pošto sam na zapadu radio, tačno u Nemačkoj i u Holandiji, u Holandiji sam bio kao turista, u Nemačkoj sam radio, znači da se pokrenu fabrike i sve će biti okej, da mladi ljudi se zaposle. To je najbitnije. Dobro, nek bude kao konstatacija za kraj. Pre neki dan sam čuo jednu rečenicu koja je možda malo surova, koja kaže da će Srbiji da bude bolje kad dođu generacije koje čak idu iza nas, kad oni stasaju. Kad svi ovi biološki napuste ovaj svet, generacija, dakle i pre mene, i moja generacija, i poneka generacija posle mene, kad dođu neki klinci novi koji će da preporode Srbije. Šta vi mislite o tome? Ja mislim, drago mi je da bilo kada dođe konkretno Srbiji dobro, e sad ko će to da napravi, uopšte nama nije bitno. Nama je bitno da bude dobro. Što se tiče politike, ja se politikom ne bavim, znači nikada se nisam ni bavio i tu nemam apsolutno komentara. Ja smatram da rad isključivo pobeđuje. Znači, moramo se aktivirati. I u rock'n'rollu i u privredi? Jasno, mi ne smemo da čekamo da neko drugi radi za nas. Apsolutno. Mi moramo biti. Ja u 47. i 8. godini ne libim se da bilo šta u životu radim. Ljubiša Vučić Kurbla, čuveni, je li tako, Zaječarac, rock'n'roll vokal. Frontman, ja, tačno. I pripadnik hipi pokreta. Hvala puno što ste bili moj sabesednik, što smo evo malo pročaskali na temu svevremensku, ja bih rekao. Vreme će pokazati da li sam ja bio u pravu ili nisam. Želim vam puno uspeha da napravite neki koncert u Zaječaru i da pokažete da niste zaboravili da svirate. Upravo sam to hteo. Meni će biti jako drago da nastupim ovdje u Zaječaru. Ja sam ovdje rođen sa svojim bendom Rock Planeta. Nadam se da će to biti organizovan. Da li će u sklopu Doma omladine ili grada, vidjet ćemo. To je sad centar za kulturu. Ili bajkera. Uglavnom mi ćemo biti... Biće neka svirka. Biće izuzetno. To bi negdje bilo tokom leta, pretpostavljam. Da nastupim sa svojim bendom. Važi, hvala vam puno, još jednom puno uspeha i, kako se kaže, long live rock and roll. Tačno, zahvaljujem i ja, televiziji Zaječar i posebno mojim dragim Zaječarcima. Poštovani gledalci, eto, moj gost bio je legendarni Kurbla, inače poznati kao Ljubiša Vučić ili je poznati kao Kurbla, to nek pokaže vreme koje dolazi iza nas, a sasvim sam siguran da se mnogi ljudi sećaju tog nekog vremena koje je on i sa svojim kolegama, prijateljima, muzičarima, bojio u gradu na Timoku. Hvala vam puno na pažnji, ostanite uz program Radio Televizije Zaječar.
ja ovde sedim. Pritisnuti kompromisima ljudi retko govore otvoreno. Da li ste ikad govorili bez dlake na jeziku? Da li ste ikad govorili otvoreno na programu Radio Televizije Zaječar? Ova stolica čeka čoveka koji bi trebalo da govori bez dlake na jeziku. Otvoreno govoreći, Davor Marušić.